Dobar dan, drage gledateljke i još draže gledateljke. A i vi, dragi gledaoci, dobar dan i dobro došli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju koja svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Dakle, juče dok sam išao da bacam đubre, prolazim pored neke devojke i ona mi se javlja, kaže, čao, Boris, lepa devojka. I ja ne mogu da se setim koja, vidim nešto mi je poznata. Ona kaže, Snežana, Snežana. I ja rekao, koja Snežana? I setim se koja. Pa ja sam mislio da je to klinac koji se šiba sa dečacima, tuče sve dečake. Kad ona, u stvari, to je bila devojčica, jedna onako kratko pošišana. Devojčica koja je sada izrasla u jednu predivnu devojku. Kaže da peva po klubovima i pozvala me je da dođem da je slušam. Ja sam taj njen poziv, naravno, iskoristio i pozvao sam nju na ručak, a danas ću joj praviti čorbu od pevca. Dakle, šta nam je za to potrebno? Treba nam jedan petao od najmanje 4 kg, pirinač, luk, so, biber i, naravno, rasol. Tu da nas se čekaš. Jel imate možda pevca, ali jednog onako većeg, ali da je bio dobar pevač i fantastičan ljubavnik? Skoro da ćemo da nađemo. Dakle, idealno bi bilo da petao da je stajao u rasolu bar 3 dana. To bi bilo idealno, ali pošto nemamo vremena, mi ćemo ga kuvati u rasolu. Idemo. Uključimo ringlu, onda raso, sipamo u lonac, onda dodamo povrće koje ćemo prethodno isackati. Sve zajedno. Belu zelen. To ubacimo, znači, u raso da se kuva. To je to. Onda malo luka. Ubacimo ovo parče. Ubacimo malo peršuna. Malo lovorovog lista. Biber u zrnu i, naravno, na kraju petlića, kikireza, da se kupa. Bući, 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 bući. Sad malo sačekamo da se to skuva, a posle pravimo zapršku. Dok se pevac ne skuva, imamo jedan mali muzički intermeco. Imao sam strašnog petla, bio je pravi đavo. Na kiši i na vetru uvek je stajao pravo. A koke, čudne ptice, uvijek im srce kuca za nekim grubijanom koji dobro kljuca. Da si to lepo spremao. I onda pravimo zapršku. Znači, imamo otvoreno ulje. Dodajemo brašno. I alevu papriku. Sve promešamo. Ako ste stavili previše brašna u zapršku, dodat ćete još malo ulja.
perca ćemo dodati još šaku pirinča. Zaprška je gotova, pevac je gotov. Zapršku dodamo znači na kraju kod pevca. Znači to promešamo i to bi trebalo da bude... Evo je gošća. Dobro je, spremni smo. Znači, petla kuvamo u rasolu, dodamo bibera, luka, so, pirinač i zapršku na kraju, naravno. I to je to. A sada sneki sneks. Snežana. Boki, Bočko, Ole, gde si ti? Komša moj, pa zaboravio si mi. Potpuno da znaš da sam se jako iznenadila ovom pozivu. Jesi gladna, a? Vrlo prijetno. Gladna sam, idem sa probe. Ozbiljno? Pa, daj, da nešto. Troši energiju, daj. Da vidiš šta sam ti spremio. Ajde. E, ovo je meze, izvolite, sedite. Hvala, Boki. Jao, Sneki, ti si baš porasla. Pa da. Ovo, mislim, izgledala si mi kao neki dečkić. Pa nikad ne znaš u što deca mogu da porastu. To je tačno. Ovo je... Šta si to lepo spremao? Imao sam strašnog petla. Bio je malo čudan. Po danu nešto dremljiv, ali zato noću uvek budan. Dobro, znaš tu pesmu? Naravno, naravno. Pa da, u stvari ti znaš... Bio neki veseo petao, jel? Veseo i... I pevušio je često. Bio je odličan pevač. To sad govorim zato što si ti ovaj... Pevalica. Pevalica. Jeste. Ovo, da, i sebi da sipam. A ti si, ovaj... Čime se baviš, ti si? Ja sam vaspitač, ali trenutno se ne bavim tim poslom. A, što se ne baviš tim poslom? Pa, eto, odnela si me vode na neku drugu stranu. Jesi li za... Može, može, naravno. I tako, sad jedina osoba na čiji razvoj mogu da utičem jeste moj sestrić. I vrlo sam ponosna da ti kažem, ovih dana smo išli prvi put u pozorište. On ima 4 godine. A inače, pevam onako, ne mogu da kažem profesionalno. Jer nisam završila nijednu muzičku školu, ali poluprofesionalno ipak... Voliš da peviš? Kapne neka parica od toga. Ozbiljno. E pa da nazdravim. Nazdravim. Živjeli. Živjeli. Ej, zaboravio sam nešto. Vini? Naravno, ko voli... Za kompletnu trpezu. Raženi hleb i papričice. Evo, izvoli, neka se ode kod tebe, ja ću da uzem jednu. Znači, izboru. Znaš šta sam se setio? Obzirom da si ti pevačica, ne voliš da pevaš. Pa ja nešto pravim band, znaš. Jel? Da. A kog tipa? Pa, sve vrste muzike sviramo. Znači, miks šareno, jel? Da, pa ako si u fazonu, možemo da nešto... Pa, naravno, ja sam uvijek za to. E, znaš ono stvar? Sneg je opet Snežana, ali mnogo dana nas deli. Sneg je opet Snežana, ko onda kad smo se sreli. Ti znaš da ja nemam te afinitete. Ajde, malo ubrzi ritam. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the curtain is high. Oh, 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 your daddy is rich and your mom is good. So high. A znam to sve. Nemoj da plačeš. Tako to. Vidiš, zar ne zvuči mnogo bolje? A vidiš kako nam ide ono zajedno. Provaljaš? Pa, možemo da probamo nešto, stvarno. Da, ali koliko vidim, nisi ni probala ovog mog pevca. Hajde da probamo to.
A što radiš večeras, mislim, možemo večeras nešto malo se vidimo. Ovo je, boga mi... A? Sve, reći hvala. Možemo i ovo i sutra ponovim, ako si u fazonu. Pa, znaš šta, ja sam razmišljala nešto. Ti radiš, glumiš i to. Pošto ja ovih dana idem nešto češće u pozorište, prosto hoće mi se. Da mi ostaviš dve karte kad budiš imao sledeću predstavu za mene i mog dečka, okej? Da ti ostavim kartu za tebe i... I mog dečka. A? Okej. Paži. A sad žurim, izvini, molim te, divno je jelo. Morat ću da te napustim. Obavezno zovu, idem na probu, znaš šta, kako su nervozni muzičari, ne dolaze na vreme i to. Pa bar nešto da ispoštujem. Okej. A za one karte... Ne, nema problema, ostavit ću i za tebe i za tvog dečka. Ćao. Ćao, ćao. Ode s neki. Tako mi treba. Stvarno ne razumem šta nije bilo u redu. Je li petao nije bio dovoljno tvrd ili nije bio dovoljno mekan, ne razumem. Još sam hteo bend da pravim s njom. Ma. Naći ću ja neku koja će voleti mog petla, kakav god da je. Imao sam strašnu petlu. Bio je malo čudan. O dan, nešto dremljivo.